Dobroveče, poštovani gledalci. Pratite novo izdanje emisije Bez pardona, a moj večerašnji sagovornik jeste srpski Michael Moore, Boris Malagurski, naš režiser. Ja sam se poslužio neformalnom titulom koji su ti dali u politici još pre nekih 12 godina, ako se ne varam, ne zameri. Borise, dobroveče i dobrodošao. Jel 12 godina već prošlo? Ja mislim da je tako. Čoveče. Možda čak i 13? Možda je i ranije bilo, da. To je bilo 2011. čini mi se. Eto, onda je... 13 godina. Da li se osjećaš i dalje kao srpski Michael Moore? Pa mislim da sam evoluirao na neki način što se tiče filmova. Nikada nisam ja bio istomišljenik po svim pitanjima sa gospodinom Moorom, ali svakako za neke stvari se apsolutno slažemo i mislim da stil pravljenja dokumentarnih filmova Težina lanaca i serijala Težina lanaca jeste sličan tom Michael Moore-ovskom stilu, dok negde ovi filmovi Kosovo, Moment u civilizaciji, Crna Gora, Podeljena zemlja i Republika Srpska, Borba za slobodu, što su i poslednji ovi filmovi koje sam radio, ipak imaju malo drugačiji stil, tako da ima tu nekih elemenata, ali mislim da sam možda malo više izgradio neki svoj stil u odnosu na stil Michaela Moore-a koji sam imao ranije. Ajde, pošto sam te najavio kao režisera, mada realno gledano ti si mnogo šire teme pokrivaš od režije, da krenemo od toga. Posljedimo se dotaći ovih aktualnih tema, da malo idemo kontra onome što su i naši gledalci navikli da od nas. Dakle, ja bih volio da se osvrnemo prevashodno u tvoju podršku Milošu Bikoviću, ne samo tvoju, naravno, ali ti imaš jedan specifičan odnos sa njim i zato me zanima da, eto, podliš našim gledalcima zbog čega si odlučio tako da decenom budeš. Ja poznajem Miloša Bikovića dugo godina, on mi je vrlo drag i podržavam apsolutno njegovu karijeru, tako da se izrazim, zato što je jedan od naših najboljih, ako ne i najbolji, glumac mlađe generacije svakako. I mislim da je postigao neverovatan uspeh ne praveći kompromise u skladu sa nekim svojim uverenjima. Dakle, on je neko ko je zaista uspeo da osvoji jedno ogromno tržište i sa naših prostora malo ima toliko uspešnih ljudi u svetu kao što je Miloš Biković. Ne samo to, ja imam, da kažem, jedan poseban odnos s njim, u smislu da smo i sarađivali zajedno, on je i glumio u jednom mom prvom igranom filmu, Lajkuj me milion puta, to je kratak igrani film, 18 minuta mislim da traje, ali on je tu glumio to u filmu bez ikakve naknade, ja sam mu izuzetno zahvalan na tome, to je do duše bio moj master rad, tako reći. U njemu je glumio i Nikola Kojo, glumila je Maja Šuša i tako dalje, i mnogi su mi pomogli, izašli u susret po pitanju tog filma, ja sam im veoma zahvalan i položio sam master. Tako da, jako sam zahvalan Milošu na to i zahvalan sam mu i za podršku koju je pružio meni i našem filmskom timu filma Republika Srpska, Borba za slobodu, u trenutku kada se vodila neviđena hajka protiv nas, protiv tog filma. Ja sam prepoznao neke sličnosti između hajke koja se vodila protiv našeg filma i hajka koja se vodi protiv učešća Miloša Bikovića u HBO emisiji The White Lotus. Smatrao sam da je moja dužnost ne samo zbog toga da podržim Miloša Bikovića, već i zbog toga što je to jedan princip kojeg se ja držim od uvek, da ne treba niko da bude zabranjen zbog stavova koje ne krše ni jedan zakon, a pogotovo ne treba da bude zabranjen zbog stavova koje nije nikada ni izrekao. Dakle, u filmu Republika Srpska, Borba za slobodu, mi ni na koji način nismo nikoga napadali. U njemu apsolutno nema onoga što se tvrdilo da u filmu ima. Za nas se govorilo da mi tim filmom slavimo ratne zločine, da podstičemo na genocid. To su stravične stvari. Znate mi, kad kažete da neko podstiče genocid, to je vrlo teška optužba zbog same upotrebe reči genocid. To je jako teška reč. I to se ne može koristiti tek tako za marketinške ili političke svrhe da bi se ocrnio neki dokumentarni film. To je toliko vređanje žrtava apsolutno svih zločina, pa i najtežih, poput genocida, širom sveta, da ja sam ostao bez teksta kada je uopšte krenula ta hajka na taj način, znajući da niko od tih ljudi koji su pokrenuli tu hajku nije film ni video, jer je hajka krenula pre nego što je film bilo gde prikazan. Tako da oni nisu mogli da znaju. Isto tako, optužuju Miloša Bikovića iz Ministarstva spoljnih poslova jedne evropske države da je on neko ko odobrava i podržava genocid. Bez jednog ispaljenog argumenta.
apsolutno ništa nisu izneli kao dokaz koji bi potkrepio tako jednu užasavajuću tvrdnju. Ali ta reč se koristi kao propagandno oružje, kao PR sredstvo da zaplaši. Da zaplaši javnost, zaplaši političare i da zaplaši kompanije, u ovom slučaju HBO. Isto kao što su zastrašivali bioskope u slučaju Republika Srpska borba za slobodu, pa su se bioskopi povlačili, iako su mi govorili, pa ne, nema ništa sporno u filmu. Isto kao što su u HBO sigurno i znali da je Miloš Biković dobio orden od Vladimira Putina pre specijalne vojne operacije u Ukrajini, da je ruski državljanin, da ima pozitivan stav prema Rusiji, Rusima i tako. Sve su oni to znali i oni su rekli, pa dobro, to nema nikakve veze. To nema veze sa, ni sa ovim što se sad dešava. Na kraju krajeva, Miloš se vrlo jasno izrazio da je antiratni nastrojen, da je za mir, da je za ljubav, da je za neke pozitivne vrednosti. I oni su rekli, što da ne, talentovan je dečko, uklapa se u ono što nam je potrebno za seriju, znamo se ove stvari, ništa to nije sporno. Na kraju kraju, koliko se zapadnih političara slikalo sa Vladimirom Putinom pre specijalne vojne operacije, koliko njih i dan danas ima ekonomske odnose sa Rusijom. I razne druge, i nikom ništa. Ali odlučili su, ja mislim, u jednom delikatnom momentu kada verovatno opada popularnost američke podrške Ukrajini i svim dešavanjima tamo, i gde možda nisu više toliko spremni da podržavaju finansijski oružjem i svim drugim sredstvima Ukrajinu, da im je možda bilo zgodno da na neki način dokazuju privrženost Ukrajini time što će žrtvovati jednog glumca, o čemu će se mnogo pričati i delovaće kao, eto, Amerika poštuje ukrajinsko osjećanje, a to je nešto što je poražavajuće na jednom sasvim drugom nivou koji nema veze sa Ukrajinom, sa Rusijom, sa Sjedinjenim Državama. Mi govorimo o nečemu što nadilazi kulturu otkazivanja. Nekada je postojala kultura otkazivanja u smislu ako ste vi rekli i uradili nešto što se smatra neprihvatljivo na nekom društvenom nivou, onda vi bivate kažnjeni zbog toga i potpuno otkazani. Što je samo po sebi pogrešno i ekstremno po meni, to je zaista podsjeća na one lovove na veštice nekoliko vekova pre sada i možda i čak i vreme Mekartija kada su održavane te velike sednice u kongresu, komitet za neameričke aktivnosti, kako bih ja to preveo na srpski, House Committee on Un-American Activities, gde su pozivali glumce, umetnike, da se izjasne da li ste vi sada ili ste ikada bili članovi komunističke partije, i glumci su morali da se izjasne po tom pitanju. Sada više nema ni izjašnjavanja. Krivi ste. Kako? Ako neko osjeća da ste krivi. Jel ima potrebe da dokaže? Nema potrebe. On osjeća da ste vi krivi i vi ste krivi. I kraj priče. Kako vi da se odbranite u tom slučaju? Evo, ja sam govorio o ljudima, novinarima, nemačkim, austrijskim, dok je bila ova hajka, švajcarskim. I kažem, oni mene pitaju zašto sam optužen. Ja kažem, pogledajte film. Pogledajte film pa sami procenite da li su optužbe na mestu ili nisu. Oni kažu, nema potrebe. Kako nema potrebe? Pa nema potrebe. Evo, oni iznose optužbe, mi vas pitamo šta vi mislite o tome i mi to objavimo u tekstu. Pa zar nemate makar, ako ne profesionalnu etiku, makar ono zrno radoznalosti, da makar pogledate da li to o čemu pišete je relevantno, ima smisla ili nema. Ne, apsolutno ih ne zanima to. I onda kako su oni stavili, naravno, naslov teksta je ono što se optužuje, ne kao ovi tvrde to, nego to je tako, ceo tekst to je tako, i na kraju, a režiser to demantuje, on misli da to nije u redu i tako dalje. I nikom ništa. Dakle, oni osjećaju da u filmu ima to. Da li u filmu ima toga? Nebitno. To je ono što je zastrašujuće u današnje vreme, da su osjećanja preuzela primat nad stvarnošću. Osjećanja su stvarnije od stvarnosti. A mediji, njihova uloga u tome? Mediji su uplašeni. U strahu. Apsolutno je, evo, kada sam ja prolazio kroz ovu hajku, mi smo pokušavali da dopremo do nekih medija i da im samo pokažemo film. Samo to, da vide film. Neka napišu najgoru moguću recenziju, ali neka pogledaju film. I ja i samo dve novinarke iz najvećeg švajcarskog lista, Tage Sandzeiger, su došli na premijeru i jedan novinar iz Nemačke koji je došao na premijeru u Frankfurtu. Švajcarske novinarke su pogledale film, očigledno nisu imale neko razumevanje čitavog tog procesa koji su se dešavali u Bosni i Hercegovini kroz istoriju pa do danas.
One su u njenim pitanjima pokušavale na neki način da mene isprovociraju. Oni su snimali znači, ceo razgovor sa mnom nakon gledanja filma, gde su postavljene neka pitanja koje su one, verujem, sebi u glavi govorili da su jako teška. Međutim, ja sam zaista apsolutno sve njihove teze potukao vrlo lako. I to nerazumevanje politike, a toliko samouverenost, negde je, da kažem, pošast današnjeg vremena, gde novinari nemaju više vremena da istraže svaku tematiku koju pišu, jer živimo u hiperprodukciji vesti. Jedan novinar danas za zadatak ima da napiše što više, a ne što kvalitetnije. Da intervjuiše što više, a ne da intervjui budu što kvalitetniji. I on ne može da su, to je kao na traci, ti članci su kao na traci. Daj samo brzo da iskucam nešto i da to ide. Samo nek, a završio sam. Koliko si danas napisao 10 tekstova, svaka čast. Umjesto da nedlju dana piše jedan tekst koji će bude fenomenalan i istražen i sve je na mestu, sve je činjenično, sve je tačno. Ne, izbaci 10. I ako si ti izbacio 10, ti si dobar novac, ti ćeš da napreduješ. Ti ćeš da napreduješ. I ja sam vidio da one uopšte nisu upućene u tu tematiku, poklopio sam ih par puta, neću budem lažno skroman, zaista nije moja krivica, njihova je krivica što nisu istražile tematiku, a došli su da gledaju film i taj razgovor sa mnom nikada nije objavljen, taj video. Ja sam ih pozivao, rekao, što ste snimali ako nećete da objavite? Ali su zato napisali dva teksta, u kojima su napadali taj film, a to su napade bili na nivou osnovne škole, u smislu smeta im što je, kažu, film je jednostran, jer se bavi samo Srbima. Na što sam ja čak i odgovorio u tom intervju koji su snimali, jer sam rekao, pa da, ali film je o Srbima. To je tema filma. Ne možete da kažete da je jednostran zato što je film o Srbima. To je kao da kažete, ne znam, snimamo film o Fincima, pa kažete, jednostran je ne se bavi samo Fincima, što se ne bavite i Šveđanima, i Norvežanima, i drugim Skandinavcima. Ništa protiv njih, ali je film o Fincima. I to je prosto tako. Tako da ja nigde nisam mogu da vidim šta njima konkretno smeta u vezi sa tim filmom. Jedino su, kao po zadatku, oni došli film na pljuju. Ali ima jedna rečenica koja je meni ključna bila u tom razgovoru sa tim švajcarskim novinarima, gde su napisale istorijske činjenice koje Malogurski iznosi u filmu su tačne. To pokazuje istraživanje našeg lica. Rekao, ja sam uzao tu rečenicu i stavio na svoj sajt i rekao, mene samo ovo zanima. Da li se vama sviđa ili ne, to mi je potpuno nebitno. E, ali rekli ste da su činjenice tačne. Je li tako? Jesmo izdali neku laž? Je li ima nekih podataka koji nisu tačni? Nema. Hvala lepo. Zdravo da vidim. Možete vi da kažete nam se reći, naravno i novinar u Nemačkoj koji je pobogao film u Frankfurtu je apsolutno izneo u svom tekstu da to zašto sam optužen da toga u filmu nema. I to mi je isto rečenica koja mi je bitna i što sam stavio i na svoj sajt. I to pokazuje čitav besmisao svega onoga što se dešavalo i našem timu i što se dešava sada i Milošu Bikoviću, jer ni Ministarstvo spoljnih poslova Ukrajine nije iznalo ni jedan argument činični, zašto on ne bi trebalo da glumi u HBO, pritom to je serija koja nema nikakve veze ni sa politikom, ni sa Ukrajinom, ni sa Rusijom, ni sa Amerikom, da potpuno nerelevantna tema, nego eto, hajde da pokažemo da imamo neki uticaj, hajde da nekome pokušamo da upropastimo karijeru, jer nam se može. I to je to. A to je nešto što je užasavajuće. Voleli li vi Miloša Bikovića ili ne? Potpuno je irelevantno. Jer ako dozvolimo taj princip da zavlada, to onda svakome može da se desi. A to je ono, zaista strašno, jer nije lako. Nije lako izboriti se tim, mi smo se izborili. Ono film prikazali gde god smo hteli. Našli smo način. Jer malo su oni se zainatili protiv nas, ali ne znam da smo mi Srbi izmislili inat. Tako da, ne mogu s nama da se izbore baš tako lako. Tako je. Ostajemo na fonu ove priče. Želeo bih da se sada osvrnu malo na ovaj intervju koji je Tucker Carlson uradio sa Vladimirom Putinom, iako je danas 9. februar i jutros je on ranim jutarnjim časovima objavljen na svim društvenim mrežama, video sam ne samo na Twitteru, već i na YouTube-u. Nema sumnje da će oboriti mnoge rekorde. Međutim, sličnu stvar smo videli i u ovom slučaju. Mnogi ti mediji baš kojima si pričao, neki si naveo, ali
i mnogi drugi svjetski mediji koji dolazi iz zemalja tog kolektivnog zapada su preventivno napali Takira zbog toga. Bez obzira što mi posle vidimo u izveštajima kratkim prenešenim vestima o tom, o sadržaju tog intervjua, da tu Vladimir Putin nije ništa značajno rekao, a više se diskutuje o tom gestu. Šta ti kažeš na to? Ne bih rekao da nije ništa značajno rekao, rekao bih da nije ništa pretjerano novo rekao. Da, izvinjam se. Da, vrlo značajno, puno toga što je on rekao u samom intervju, ali slažem se, možda je tu najveća atrakcija, ako mogu tako da se izražim, to što je upravo jedan američki novinar razgovarao sa Vladimirom Putinom i to Tucker Carlson, koji je možda trenutno najpopularniji američki novinar, možda čak i najpopularniji novinar na zemaljskoj kugli. Sama činjenica da njegova popularnost raste iz dana u dan pokazuje zapravo da je svet željen necenzurisanih informacija i na neki način razotkriva koliko su cenzurisani ti tradicionalni, uslovno rečeno, mediji. Ja sam pogledao taj intervju od početka do kraja, meni je bilo vrlo zanimljivo za slušati, možda nije taj tradicionalni intervju gde imamo brza pitanja, brze odgovore u formi soundbite-ova. I sam Vladimir Putin je na početku i pitao gospodine Carlsona da li hoćete ozbiljan razgovor ili talk show, na što je Tucker Carlson odgovorio da želi ozbiljan razgovor i onda su stvarno ozbiljan razgovor ušli i u istorijsku genezu svega onoga što se danas dešava u Ukrajini i neke njegove političke stavove po pitanju dešavanja u svetu, i mislim da to je relevantno za svakoga da zna apsolutno slagali se sa Vladimirom Putinom ili ne. Dakle, čak i u vreme hladnog rata, kada je svet bio na ivici nuklearnog holokausta, svi koji su upućeni u istoriju znaju šta je kubanska kriza recimo konkretno značila za svet u datom trenutku, koliko je svet bio blizu međusobno osiguranog uništenja, kako se to tada i dan danas može nazivati, ako bi jedna sila protiv druge upotrebila nuklearno oružje, pa bi ta sila morala da uzvrati, i tu bi manje više bio početak kraja, jer bismo se svi međusobno uništavali. Tako da to je nešto što apsolutno nijedna racionalna osoba ne može da priželjkuje. Ima, nažalost, mnogo neracionalnih osoba koji to priželjkuju, ali u hladnom ratu je svet zaista bio duboko podeljen, ali istovremeno su postojale određene veze između zemalja koje su bile u tom hladnom ratu. Dakle, Sjedinjene Američke Države i Sovjetski savez su imali su redovnu komunikaciju, bili su sastanci na visokom državnom nivou, gde verovatno nisu bili uvek prijatni razgovori, ali su razgovori vođeni. Sada je svet toliko duboko podeljen, ja bih rekao još i više nego za vreme hladnog rata, gde prosto nije moguće da dođe do neke zdrave racionalne konverzacije između, da kažemo, zavađenih strana i da se razgovara o nekakvom mirnom rešenju. Znate, i Sovjetski savez i Sjedinjene Američke Države su za vreme hladnog rata imale svoju neku ideologiju koja podrazumeva globalnu dominaciju. Dakle, i Sovjetski savez je pozivao na komunističku revoluciju u celom svetu, Sjedinjene Američke Države su promovisale slobodu i demokratiju u celom svetu i njima je bio cilj da što više država potpadne po njihov uticaj. Ali su istovremeno obe sile bile vrlo svesne toga da potpuna dominacija jedne strane nije moguće i da oni mogu da podržavaju određene strane u žarištima poput Vijetnama i u drugim krajevima sveta, ali realno uvek će tu da budu pritisci. Mislim da čak i Amerika nije ni očekivala da će ikada Sovjetski savez da propadne. Mislim da je to njih donekle i iznenadilo. I onda odjednom oni su 90. godine počeli da veruju da stvarno mogu oni da budu jedina globalna svetska sila i da sada treba da osiguraju da se više ne pojavi ni jedna velika sila, pa čak ni regionalna. To nije mišljenje i stav Borisa Malogurskog, to su dokumenti Pentagona iz 1992. godine. Dakle, to je bila apsolutno njihova misija. To je bila pogrešna kalkulacija, po mom mišljenju, zato što koliko god su oni pokušavali da budu ta jedna velika sila i pokušavajući da ponize neke druge sile, to je moralo kad tad da proizvede reakciju. Nijedno carstvo, jedna imperija nije trajala do veka. I mi sada mislim da smo u jednom periodu postepenog pada uticaja američke imperije, i to nije nešto što će da se desi preko noći. Rimsko carstvo je vekovima padalo, ali mislim da neće trajati ni nekoliko vekova, mislim da govorimo nekoliko decenija. I mislim da u tom smislu
bi bilo daleko pametnije za Sjedinjene Američke Države da razgovaraju sa ostatkom sveta na drugačiji način od onog kako su razgovarali poslednjih nekoliko decenija. Oni su ranije na druge države gledali kao ili satelite ili pretnje. I trećeg nije bilo. To mislim da više nije realno u današnje vreme. Ne može više Amerika da rešava svoja diplomatska neslaganja bombama, sankcijama. Evo, oni su pokušali sankcijama protiv najveće države na zemaljskoj kugli. Rusija je bila najuspešnija evropska ekonomija prošle godine. Šta su postigli? Znači, apsolutno ništa. Oni na kraju sebi pucaju nogu zbog nemogućnosti da reformišu svoj način razmišljanja i reformišu svoju politiku. I neke od tih stvari je pomenuo i predsednik Putin u svom razgovoru i kažem, ono što je dobro u tom razgovoru, ono što je odlično u tom razgovoru, što ljudi koji ranije nisu imali priliku da čuju uopšte, pogotovo na zapadu, šta lider neke druge države, nebitno da li je Vladimir Putin ili je Xi Jinping ili peti, šesti, nije bitno. Moramo da razgovaramo i moramo da razumemo jedni drugi, ne moramo da se slažemo, moramo da ih čujemo. Moramo da vidimo šta su njihovi interesi, da gledamo da se uklapamo i da razgovaramo. Taj način razmišljanja koje su sile nekada imale da ako ja ne napadnem drugu silu, ta druga sila će napasti mene. I bili smo u nekom konstantnom konfliktu i sukobu. Ako nastavimo sa tim načinom razmišljanja, onda ćemo imati konstantno žarište širom sveta. Nažalost, mislim da u Americi ne postoji svest o drugačijem modelu širenja uticaja po svetu. Kina je, recimo, ima drugačiji model. Oni nemaju agresivni model. I njihov način razmišljanja se možda najbolje, istorijski način razmišljanja se možda najbolje može vidjeti kroz kineski zid. Oni su ugradili zid da bi sprečili druge da upadnu u Kinu. Oni nisu osvajali po svetu i oni dan danas ne osvajaju po svetu. Oni gledaju da uklope interese drugih, naravno imaju svoje interese. Apsolutno. I treba, svako treba da ima svoj interes i da bude taj interes primaran. Ali su sila koja gleda da uvaži interese drugih i da pokuša da nađe neko kompromisno rešenje. Amerika smatra da, pošto je ekonomski jedna od najmoćnijih, zajedno sa Kinom svakako dve najmoćnije ekonomske zemlje na svetu, mogu da prete, mogu da bombarduju, mogu da izoluju i samim tim to je dovoljno. To je dovoljno da se slušaju sve što kažu. Mislim da je to vreme lagano prošlo i mislim da moraju da se tome prilagode i drago mi je što se na taj način sve više i više razgovara. Boris, ovo ćemo zastati i radi kraće blok reklama. Poštovani gledalci, ostanite uz nas, sledi nastavak emisije nakon kraće pauze. Poštovani gledalci, ponovno smo u studiju emisije Bez pardona, razgovaram sa Borisom Malagurskim. Borise, osvrnuli smo se nekako na jedan trend globalni, rekao bih, što se tiče tog narativnog rata. Sada bih volio da se prebacimo na ono što se tiče naše zemlje i naših medija i ovog sukoba monologa ili tog medijskog duopola koji definitivno postoji u Srbiji, bez obzira na snagu jednog ili drugog. Rekao bih, evo, sudiću se zapravo da kažem da si tih možda čak i otkazan ili žrtva otkazivanja jednog od ta dva tabora. Možda možeš reći i drugog, ali sreća u Marici. Kog tabora? Pa ja lično mislim United grupe, odnosno medije United grupe. Ja pratim dosta dugo o tvoj... Ja ne mogu da budem otkazan, ja tamo nikad nisam bio ni zakazan. Bio si, to sam upravo toga kažem, bio si jednom kod Rade Đurić, on je na emisiji da sam neko. Bio sam, s tim da kada smo snimali tu emisiju, ona je bila na Novoj S. A onda nakon što smo mi snimali emisiju, ta emisija je prebačena na... N1. Tako da ja sam faktički jedini put na N1 gostovao da nisam ni znao da ću biti na N1. Ali bio sam na N1 Sarajevo. Amir Zukić me je zvao u jednu emisiju. Mm-hmm. I zahvalan sam na tome. Ivan Pernar i ja smo bili gosti u toj emisiji. I to je jedna od retkih prilika u sarajevskim medijima, pored O kanala, iz medijske grupe Oslobođenje, gde sam imao priliku da razgovaram na temu lokalnih zbivanja i međunarodnih dešavanja. Ali, što se tiče N1, kažem, nikada ja nisam bio ni zakazan na N1, pa da mi me otkazali. Pritom, jednom su me pozvali na N1 da govorim, ne mogu se setim na koju temu i ni kako se zove novinarka, ali imam negde upisano, ako bih sad potražio, našao bih. Ona me je zvala da gostujem na N1, ja sam pristao, ja apsolutno nemam problem bilo gde da gostujem.
I pitao sam kad, koje vreme, gde da dođem, šta, kako, i više mi se nikad nije javila. Tako da, verovatno je ona brzopleto pomislila, da ima slobodu. Da ima slobodu. Dobro, a možda nije baš bio umesan ovaj moj komentar, ali bar je bio iskren. Zaista, kada pogledam, sad kada kažem United grupa, tu ne mislim samo na N1, Novo S, tu je sada i danas, uskoro će biti i ovaj stari Nin, to jeste ekipa iz starog upokojenog Nina. E pa dobro, ako tako gledamo, u danasu sam imao priliku par puta da napišem neke kolumne, mada me je danas i napadao sve vreme, ali su me puštali da odgovorim, tako da hvala. To je moj utisak. Hvala Draži, mislim da on ima tu profesionalnu crtu gde pušta i najkontroverznije stavove da prođu, ali uvek onda daje priliku i onima koji su na neki način meta kritike i napada da odgovore, što je sasvim okej. Pre nekoliko dana je bio moj gost ovdje, Nenad Kulačin, isto sam primetio da danas nekako, uprko svim tim napadima režimskim, u odnosu na ove ostale neke medije iz te grupacije, ipak zadržao taj neki sadržaj i tu neku, ajde, dozu digniteta u smislu da pozivaju i na isto mišljenike onih koji danas čitaju. E sad, želio bih se zadržati na tom duopolu, da se prvo slažeš sa tom konstatacijom da postoji u Srbiji, ponavljam, bez obzira na snagu jednog i drugog, i da li negde vidiš, uočavaš mogućnost za približavanje ta dva sukobljena narativa kroz gostovanja, intervjue političara koji te sukobe i podstiču. Tu pre svega, mislim, recimo, možemo uočiti sada, na primjer, kao predsjednika vlasti Vladimira Đukanovića, koji se sve češće pojavljaju do duše u nekim medijima odabranim, poput Euronewsa, Insidera, ali da li ti vidiš iskreno mogućnosti i prostora za uspostavljanje, vraćanje dijaloga u naše društvo? Pa što se tiče Vladimira Đukanovića, ruku na srce, on je oduvek bio otvoren za to da ide na sve medije. I ja se sećam i kad sam, ne samo medije i filmove, Težinu lanaca 3 kada sam snimao, ja sam pitao mnoge predstavnike Srpske napredne stranke da mi daju intervju, da odgovore na neka pitanja. Svi su odbili osim Vladimira Đukanovića. On je jedini koji je pristao i mi smo njega intervjuisali. I on ima nikakve ni uslove, ni ništa. Prosto dao je intervju, odgovorio na pitanja i to je bilo to, što je krajnje korektan odnos prema medijima, i bilo bi lepo da i drugi Srpske napredne stranke imaju takav odnos prema medijima, kao što ima i Vladimir Đukanović, jer je poražavajuće da sad samo jedan čovek iz te čitave stranke gostuje po medijima koji možda imaju narativ sa kojima se ta stranka ne slaže. Ali imamo sličnu situaciju i kod opozicionih političara koji takođe odbijaju da idu neke druge medije. Tako da, postoji taj duopol. Svakako mislim da uvek za svaku polarizaciju nekom društvu uvek je vlast odgovorna. Da, to je državi daleko odgovornija od bilo koga drugog. Ne kažem da je jedina odgovorna, ali svakako kao vlast koja je izabrana iz naroda da pokuša da ujedini društvo države koju vodi, najodgovornija je za to što je to društvo toliko razjedinjeno. I oni bi morali da stave stranačke interese ispod državnih i narodnih interesa. Oni, nažalost, to ne rade. I oni pomažu da se ta polarizacija što dublje ukoreni u srpsko društvo, i to je ono što je jako loše. Pa makar bili večno na vlasti, to je jako loše. I to bi oni trebalo možda bolje da razumeju, jer stvara se jedna vrlo nepovoljna klima u društvu gde je nepoželjno da se bilo šta kritikuje. Kada neki stručnjak izađe u javnost i kaže, ljudi, ovo što radite, ovo nije dobro, evo neki argumenti, on je plaćen, njega gura opozicija. Mislim, odmah idete neki napadački stav. Čemu? Zašto? Zar je moguće da prosto svi ti ljudi misle da su oni popili svu pamet sveta i da ne mogu da imaju korist od toga što će neko da im pruži neku drugačiju perspektivu gledanja na neku određenu tematiku? Meni je to lično neshvatljivo, jer ja sam neko ko trpi mnoge kritike. I neke od tih kritika su na mestu. Ja naučim od njih i unapredim neki svoj budući projekat u skladu sa tim kritikama. Ima puno i kritika koje nisu na mesto, koje su beskorisne. Koje od strane ljudi koji film nisu ni gledali, ni videli, niti su čuli o čemu ja pričam. Izmišljaju, lupaju gluposti. Dobro, to su društvene mreže. To mora se zaista probiti kroz đubre da bi se došlo do nečeg kvalitetnog, i ja se to trudim što bolje da uradim. Ne mogu da razumem kako nemaju tu svest o tome da nije svaka kritika zlonamerna, iako ima i takvih, ali ima i nekih konstruktivnih kritika, zašto se
tome ne pristupi malo odgovorni, malo državničkije. Jasno. A hajde sad, kad si već spomenuo društvene mreže, volio bih da se osvrnemo i na njihov uticaj. Ti si vrlo aktivan, gledano unazad, retrospektivno, na Twitteru. Da li si ti nekad osjetio se žrtvom tog toksiciteta na Twitteru i da li je to i dalje slučaj? Biva često, prosto zanima me zato što si malo pre rekao da se teško kroz đubre probiti do nekog kvalitetnog sadržaja, ali zato što vidimo da generalno ti narativi neretko i nastaju kao posljedica onoga što je rečeno na konkretno sad Twitteru. Neretko Twitter on puni te novinarske stupce mnogih medija i na osnovu toga se sada plasira sadržaj. Kako to objašnjaš? Pa to možemo se vratiti na onu tezu koju sam iznao ranije, da sada novinari gledaju što više tekstova da objave, a ne toliko budu kvalitetni, onda im X tu savršeno dođe zato što oni prenesu šta je neko rekao, neko se ne slaže i gotovo, imamo tekst. Koliko sam ja pročitao tekstu sa 5-6 rečenica? Tekst sa 5-6 rečenica, to su budalaštine, to nije tekst. Mislim, to nije čak ni objave na X-u više. Mislim da sad više rečenica može da stane od toga. Tako da, to je ono što je poražavajuće. Što se tiče društvenih mreža i da li sam se ikada osjećao kao žrtva, možda sam se na početku osjećao kao žrtva tih društvenih mreža, jer je bilo više talasa hajki protiv mene. Ovo sad je samo možda najžešći, zato što je zaista bila uključena ozbiljna organizacija u sve to, znači zvanično Sarajevo stalo iza toga, gde su Bakir Izetbegović komentarisali moj film, Benjamina Karić, gradonačelnica Sarajeva, ambasador Bosne i Hercegovine u Londonu itd. itd. Dakle, to su bili, da kažem, državni funkcioneri, zvanični funkcioneri Bosne i Hercegovine, koji su se uključili u hajku protiv mene kao privatnog lica sa svojim filmskim timom i ljudi koji, eto, podržavaju naš rad i koji su nam pomogli u tim teškim trenucima poput organizacije 28 milijuna i mnogih drugih, kojima se večno zahvalan. Dakle, osjećao sam koliko se čovjek na neki način osjeća da činjice više ne zanimaju mnogo ljudi. Ljude zanima sve više da li je neka priča dobra, da li je dobro osmišljena i da li je uverljiva. Da li je tačna, to nekako pada već u drugi plan. I to mislim da je posljedica onog napumpavanja medijskog prostora vestima koje nisu vesti. Ljudi onda izgube interesovanje za neke prave činjenice, neke dublje analize, nego daj da pročitam što više naslova i onda ljudi misle da su informisani. Danas sam pročitao 30 naslova i ja sam u toku. I tako se ljudi osjećaju. Da li, oni naravno uopšte nisu u toku. Zapravo jesu u toku, ali on toku koji mediji ti žele, koji stvaraju tu hiperprodukciju. Pa jeste, ali mislim da čak ni tu ne može neki tok da se ostvari. To je to toliko sve nepovezano. Ljudi postaju dezorijentisani. I ne mogu oni da čak ni uhvate neku konkretnu priču. Ja čuo sam ono, sigurno ti se desilo 500 puta, sediš nekaj, ja čuo sam ono, ovi su radili ovo. Na pola informacije. Onda to se prenese ovom drugom. Aha, to je tako stvarno. Pa sad on prenese treći osobi nešto pola od ovoga što je. I toliko smo već dezinformisani, toliko. I onda sutra čuješ, ba nije tako. Nije tako. Pa onda ovaj kaže, pa jeste tako. Onda ovaj drugi kaže, ma nije tako. I u nekom trutku si ti ufazom, a manite me da li jeste ili nije, daj da se dobro zabavim. Daj mi nešto zabavno, daj da vez bude zabavna, da bude zanimljiva, jer toliko ima laži oko nas. Toliko smo konstantno preopterećeni tim lažima, da su ljudi izgubili interesovanje za istinu i pošto misle da do istine više ne mogu da dođu, daj da bude priča što zabavnije, da se što bolje provedem, nije bitno da li je istina. Čak i ako dođe neko i kaže, ne, to nije istina, nemoj da mi kvariš zabavu. Nekada je pola istine cijela laž. E sad, voleo bih da se još malo zadržimo na ovoj priči medija. Sad mi je palo na pamet jedno pitanje, zato što vidim da već nekoliko puta uočavaš tu poluinformisanost kod ljudi i delim taj utisak sa tobom. A kako se ti lično informišiš? Kada su u pitanju dnevna politika, recimo, geopolitika, sve ono što opterećuje pažnju prosječnog građanina Srbije? Prvo, trudim se da se ne pravim da se razumem u sve. Mene često u intervjuima i na tribinama i kad nešto ljudi pitaju za neku određenu temu, ja često kažem ne znam.
pošto prvo nisam političar i nemam spreman odgovor na svako pitanje, a drugo, trudim se da budem iskren, zato što da bih ja znao nešto o nekoj tematici, ja to moram da istražim. Mene su, recimo evo za filmove, pošto je to ipak moja profesija, često me pitaju šta mislim o nekom filmu oko kojeg se možda digla prašina, postoji neka kontroverza po tom pitanju, šta ja mislim o tome, ja kažem ljudima, ja film nisam gledao. Dobro, ali čuli ste, ne, ja nemam više šta da komentarišem, ja film nisam gledao, tačka. Ne znam. Dosadan si, da. Ne znam da li je tako, možda jeste kako svi govore, možda nije, ali ja dok film ne pogledam, ja neću da ga komentarišem. Apsolutno neću, tačka. Ovaj, to je neki prvi princip koji imam. Ako me nešto zanima, ako želim se informišem, apsolutno moram da analiziram više izvora, da odvojim vreme za to. Vreme je ključan faktor u cele priče. Ne može na brzaka da se informiše. Ne može. Znači, ako želi neko da bude stvarno informisan po pitanju nečega, mora da se tome posveti. I mora da prestane da se folira, da razume se u svaku tematiku jer je pročitao naslov. Znači, nemojte da se folirate. To je moj prvi savjet ljudima. Bolje recite ne znam ništa o tome. Jer ako ste pročitali naslov, ne znate ništa o tome. Još je gore, mislite da znate nešto o tome. To je jedino gore od ne znam ništa o tome. Znači, pročitajte ceo tekst. Nije bitan izvor da kažem, e, ovaj izvor je pravi, odavde se ja informišem. Znači, to ne postoji. Uzmite jedan izvor, uzmite drugi izvor, uzmite treći izvor. Analizirajte i što više izvora, ako možete 10 izvora, pokušajte da gledate i koji su to izvori, da li su do sada objavljivali tačne informacije, da li za njih stoji nekakva struktura, organizacija uglednih ljudi ili su možda do sada objavljivali nekakve gluposti koje su više puta dokazane kao gluposti i tako dalje i dalje objavljuju, pa sad kaže, ne, ovog puta nam verujte. Znači, pokušajte da koliko toliko procenite relevantnost tog izvora. I, ovaj, i naravno, uvek gledajte da dobijete informaciju iz prve ruke. Znači, ako imate priliku nešto da pogledate, evo, kao po pitanju filma, ok, pročitajte šta su drugi rekli o filmu, nikakav problem, ali pogledajte film. I ako nešto niste sigurni da li je u filmu tačno, istražite. Sve to može vrlo lako da se istraži. Svi ti filmovi koje sam snimao, pogotovo Težina lanaca, oni su u 90% slučajeva iznali informacije koje su već dostupne javnosti. Mi smo samo gledali to da uklopimo na jedan način kako bi one bile razumljive, kako ne bi ljudi sami morali da sklanjaju đubre da bi došli do onog kvalitetnog, nego evo, mi smo to sklonili za vas. Ali ja također govorim ljudima, analizirajte. I to što mi iznesemo u filmu. Mi smo, evo, po pitanju, ovaj, otkriću vam, po pitanju filmu o Republici Srpskoj, jednu godinu smo pogrešili. To smo na početku, eto, koliko nas je pogledalo taj film i promaklo nam je. Iskreno, promakla nam je ta godina. Umesto 91. ustali smo 92. Greška. Bili smo opterećeni gomilom problema, nemam izgovora, naša je greška. Godinu smo zamenili. I na početku, negde, na samom početku tih projekcija, prišao mi je jedan čovek iz publike i rekao, je, pogrešili ste godinu. Rekao, gde, šta? Pogledali smo, upravo ste. Odmah smo javili montažeru, brzo, izmeni, vrati na 91. Pravo je čovek, naša greška, priznala je grešku. Od tog trenutka ta verzija više nigde ne postoji sa greškom. To smo odmah učinili sve da zamenimo, da ispravimo grešku i mi smo zahvalni toj kritici. Sad zamisli da sam ja krenuo i kažem, odakle vama to? Šta vi to radite? Što vi mrzite mene i naš film? Vi napadate film, napadate Srbiju, napadate srpski... Mislim, to bi bila neracionalna reakcija. Tako se ponašaju političari naši, inače. I ja to ne mogu. Ja sam zahvalan na tome što nam je taj čovek rekao, e, imate tu grešku. Hvala, izmenit ćemo odmah. Da, to je dobra namernost. Apsolutno. E, to je negde princip po kojem mi radimo i kako se mi informišemo. Milion izvora, što više izvora, i opet može da se dođe greška. Znači, nema tog osjećaja, ja sam najpametniji, ja sad sve znam. Skromnost. Iznesite svoj stav na osnovu činjenica, ali budite spremni i taj stav, čak i koliko god da je potkrepljen relevantnim izvorima i dokazima, uvek ostavite mogućnost da grešite. Uvek ostavite mogućnost da nešto bitno niste još saznali. I ako imate takav stav, onda ćete biti nikada 100% informisani. To je nemoguće. Ne možete vi uvek sve da znate istinu, celu. Ali ćete biti što bliži istini.
To je ono što ja uvijek govorim ljudima, ne možemo svi da budemo, da kažemo, to je konačna istina. Ali hajde da budemo, da dajemo sve od sebe da budemo što bliži njoj. Znači, istražio je čovjek 10 izvora, 10 mišljenja. Formiraj mišljenje svoje, apsolutno, iznesi ga javno, hrabro. A ako sutra dođe neko kaže, a ne, ali nisi uzeo ovo obzir, stani. Možda si u pravu. Da razmislim. Nije to zla namera. Ti ako meni kažeš da ja nešto grešim, ja ću, i dokažeš mi, ja ću tebi biti najzahvalniji na svetu. Hvala ti, ja sam bliži istini. Taj način razmišljanja je problem, toga nema. Vrlo malo. Da. Međutim, u toj hiperprodukciji informacija, vesti, zatrpavanja, zaista našim ljudima, govorim u našim granicama, gde i ne postoji ta kultura informisanja, rekao bih, i probiranja medija, selekcije te medijske, prosto nemamo tu higijenu, i mnogo teško, zato što prosečan građanin Srbije se trudi da doslovno preživi, ima porodicu, decu, jako je teško otići, na primjer, ajde da pojednostavim, da bi gledalcima bilo jasno, ne znam, sesti, pročitati Russia Today, Balkans, Sputnik, pa onda otići Nova S, N1, Danas, pa ne znam, možda Vreme, Euronews, Insider, tu je zaista jako puno sadržaja i ja znam da i meni, kao novinar koji teži tome na jednom slobodnom mediju, dozvoliti sebi da kažem, da prikupim sve. Izvini što te prekidam, ali jeste teško, ima puno sadržaja. I ne moraš da budeš stručan za sve. Ok, ti si novinar, možda malo više moraš od drugih, ali za gledalca koga neka tematika zanima, izaberite par tema koje zanima i to pratite. Nemojte sad vi da budete stručnjaci za, ne znam, veštačku inteligenciju i njenu primjenu u medicini. Jer ste prošli jedan tekst, šta će, kako će hirurzi u budući da operiraju, i sad to vas zaintrigirao, pa sad pustite to. Ne, ok, ako ste u medicini, zanima vas, ok, ali birajte šta vi smatrate da je vama od značaja i to istražite temeljno. Da istražiš temeljno sve što postoji u ovom trenutku i sve vesti, to je nemoguće. Znači, toga moram da se odreknemo. I apsolutno, ja sam se odrekao toga da budem stručan za sve, još davno. Imao sam, kad sam bio mlađi, možda tu neku ideju, sad ću ja da upijam informacije, bit ću enciklopedija. Znači, u ovoj državi je nemoguće biti ljudska enciklopedija, osim ako ste Milomir Marić. Da se ne vraćamo sad na Marića. Da li su danas ljudi, govorim opet o Srbiji, da se zadržimo, svesni razlike između slobode govora i slobode medije? Pa, u suštini ja mislim da sloboda medija kao koncept je malo naivan koncept. Mm-hmm. Svaki medij ima neku svoju uređivačku politiku i možemo da govorimo o različitim stepenima slobode. Znači, mislim da kada se dostigne neki određeni stepen slobode medija, možemo da govorimo o tom mediju kao relativno objektivan. Nemoguće je da bude 100% objektivnost, ali mislim da nije ni potrebno da bude 100% objektivnost, jer onda ako bismo ušli u to koliko je procentualno zastupljen koji stav naspram nekog drugog stava, da li je on u skladu sa procentom, mislim, ako bismo ušli u matematiku i statistiku svega toga, izgubili bismo se i ništa ne bismo postigli. Tako da mislim da treba prosto prepoznati, i to nije lak zadatak, koji su različiti uglovi gledanja na jednu određenu situaciju i svima dati što jednakiju mogućnost da se izraze po tom pitanju i da iznesu to neki stav. To jeste sloboda govora. Sloboda govora treba da bude zagarantovana sve dok ona ne ugrožava nekoga. Dakle, sloboda generalno treba da bude zagarantovana sve dok se neko ne ugrožava. Onog trenutka kad se neko ugrožava, to više nije sloboda. Znači, apsolutno tu se sloboda zaustavlja. I sloboda je vrlo nezgodan termin u tom pogledu, jer postoje različite tumačenja koja sloboda nekoga na određen način ugrožava. Tako da, to je sada jedan gotovo pa filozofski koncept o kojem sam pričala. Ajde sad, za svrhu ovog razgovora, ja bih sveo tu tematiku na to da ako ono što ja kažem ni na koji način ne ugrožava neku drugu osobu, mislim da je to apsolutno nešto što treba dozvoliti. I u tom smislu sloboda delovanja isto mora da postoji. Pogotovo sloboda umetničkog delovanja, pa i sloboda na provokaciju. Mi danas živimo u vremenu kada smatramo da je provokacija nedozvoljena, da ne sme da se izgovara nešto što će da vređe nekoga. I kažu, eto, to ugrožava moje emocije. To nije ugrožavanje, da se uzmemo. Znači, to nije uopšte ugrožavanje o kojem ja pričam. Ugrožavanje znači da neko ugrožava tvoju bezbednost, da možeš da budeš ranjen, da možeš da budeš ubijen, da može stravična stvari se desi tebi i tvojim najbližima. To je ugrožavanje o kojem ja pričam. To što ćeš ti biti povređen,
što je neko rekao nešto se ne sviđa, to nije ugrožavanje. Znači, to odmah se razumemo. Problem je u tome što danas u toj nekoj želji da se spreči to neko ugrožavanje ljudi slobodom govora, svako može da se javi i kaže, mene vređa šta on priča. To mene ugrožava. To nije ugrožavanje ako te vređa nešto. Znači, i to na neki način ograničava slobodu govora vrlo perfidnim metodama koje nemaju za cilj da stvore pravednije društvo, već imaju za cilj da nametnu jednu dogmu, jedan totalitarni narativ gde će interesne grupacije da odlučuju šta je prihvatljivo, šta je dozvoljeno u mainstreamu, a šta treba da bude kažnjeno i zabranjeno. I onda dolazimo do situacije gde nismo u mogućnosti da se slobodno izrazimo, pa čak i sami sebe počnemo da cenzurišemo da bismo izbjegli kritike, napade, jer gledamo šta se dešava drugima koji se usude da slobodno govore na neku temu koja nije popularna ili politički korektna. I pošto smo samo kraj razgovora, samo jedno pitanje koje zanima i naše članove jednog našeg foruma, Viber, nije sad bitno da produbljujem temu. Ukratko samo, sve vremena su bile spekulacije da ćeš biti budući predsjednik Dosta je bilo, stranke Dosta je bilo, Saša Radulovića. Na šta si ti odgovorio? Ja da budem predsjednik Pokret Dosta je bilo, to je apsolutni hit, slatko ste mi nasmijali, nemam namjera da budem predsjednik bilo čega. Ja sam novinar i filmski režiser i ne želim da se bavim politikom. Da li taj stav važi i dan danas? Evo, nisam morao ni da odgovorim, već sam lepo to i tada odgovorio. Da. Tako da, u suštini, to nije, evo odmah ću da kažem, to nije jedina ponuda koju sam ja imao od raznoraznih stranaka u Srbiji. Bilo ih je mnogo. Bilo ih je apsolutno mnogo, ali uz dužno poštovanje prema svakoj ljubaznoj, korektnoj ponudi koju sam dobio, ne kažem da je ta ponuda za Dosta je bilo nešto što se stvarno i desilo. Apsolutno mislim da da novinari se u današnje vreme vode i špekulacijama i glasinama i u tom konkretnom slučaju ja se sećam da sam ja pitao tu novinarku odakle vam to. Ona mi nije rekla, ne znam koji izvor mogao da uopšte iznese jednu takvu tvrdnju, ja uopšte niti sam potvrdio, niti znam za nekoga da je potvrdio da se takva ponuda uopšte desila. Ali nekih drugih ponuda, apsolutno, mogu da kažem da jeste bilo. I ja sam uvek se ljubazno zahvalio i smatram da u današnje vreme, ako želimo nešto konkretno da promenimo u Srbiji, mislim da prvo treba da promenimo svest. I mislim da se ta svest mnogo efektnije menja kroz umetnost, kroz kulturno delovanje, kroz filmove, režiju i na neki način i ova gostovanja gde su ljudi možda spremniji da čuju šta ima da kaže tamo neki režiser na neku temu nego li političar, jer obično se pretpostavlja da političar govori nešto samo da bi došao na vlast, kao da je to nekakav greh, pa dobro, ali to jeste poenta politike, ali da, odnosno opozicije, da dođe na vlast. Ako opozicija ne želi da dođe na vlast, nije opozicije, žao mi, ali to je prosto tako. Tako da to je foliranje. Znači, odmah kad neko kaže, a ne, mi nećemo, mi nismo ušli u politiku zbog vlasti. mislim, stvarno neko ko apsolutno je operisan od zdravog razuma može da poveruje tako neku glupost. Moram ovako malo kolokvijalno se izrazim. Bez pardona. Jer sam puno puta sam čuo tu tezu i to mi je toliko smiješno. Kao mi proizvodimo čokoladice, ali ne želimo ljudi da ih jedu. Znaš, da. Nije nam bitno da li će ljudi da jedu ove čokoladice koje pravimo, mi ih proizvodimo jer mi volimo da proizvodimo čokoladice, neka sve propadne, ali mi ćemo da ih proizvodimo. Eto, prilike, ako vam to zvuči normalno i racionalno, okej, onda može i ovo drugo da vam zvuči racionalno. Ali hoću da kažem da prosto živimo u jednom takvom društvu gde postoji veliko nepoverenje po politici, gde postoji veliko nerazumevanje demokratije kao koncepta. Mi smo ušli u tu demokratiju bez da nam iko objasnio kako bi demokratija trebala da funkcioniše. I samim tim mislim da smo daleko od tog nekog luksuza da mi razgovaramo o tome da li nam se sviđa politički program ove partije ili one partije, šta ovaj političar govori, šta onaj. Mi smo toliko još daleko od toga. Da mi smo uopšte shvatili kako demokratija funkcioniše. Mi imamo izbore, a ne znamo šta su izbori. Ne znamo kako bi to trebalo da izgleda. Mi nismo tu našli neki konsenzus kako bi ta demokratska bitka trebala da izgleda. Mi se oko toga ne slažemo. Ima ljudi koji veruju da ovo što mi zovemo izborima, da je to. Ima oni koji kažu ne, to nije to. I mi ne možemo oko toga da se složimo. A traže od nas da kažemo, a šta mislite o ovom programu, a šta mislite o ovom programu? Pa ti političar pričaju, mi ćemo ovo, mi ćemo ono. Čekajte, bre ljudi,
Znači, kao da imate teniski meč, a pravila se nisu moramo dogovorila. Moramo temelje da postavimo. Znači, da imamo pravila, ali kao evo vam reketi, gađajte lopticu pa šta bude. Čekaj, prvo da se dogovorimo za pravila. To je neka moja logika. I sad ja da učestvujem u tome, da uzem taj reket. Jel? Čekaj, ne ide to baš tako. Da, mora još vode da protekne. A Boris, mnogo ti hvala na ovom gostovanju, na izvednom vremenu. Nadam se ti bilo ugodno. Bilo mi je vrlo. Drago mi zbog toga, eto, izražavam nadu se što sam se opet odazvati kao što uvek i jesi KTV televiziji. Još jednom puno ti hvala. Hvala na pozivu i pozdrav svim gledalcima. Poštovani gledalci, moj večerašnji sagovornik bio je režiser Boris Malagurski. Do sledećeg gledanja, prijatno večer.